ovo ide, ovo ću da poklonim. Ovo, trenerka, ide. Možda ovo. Ovo su baš male. Ove. Zara poklanja. Dobro. Benetton, nekako mi dobro. Benetton. Znači ovo haljeno. Dobro. Mantil. Super. Mi smo odvojili neke ribopatike, čizme, timberle, neke haljine, jaknice, sportsku opremu, majice, trenerke. Vreme je da to spakujemo. I stvarno ona čuvena naše malo nekome znači mnogo. Pokušajte, osjećat ćete se dobro. Sigurno imate nešto što vam ne treba, prostor će bolje da vam diše i bit će spreman da ga ukrasite, makar dobrom namerom. Mali paket. Gledajte da sredimo cipelarnik, a ona kaže, jel si siguran? Ja kažem, zašto da ne, pa šta može da se desi? Mislim, nemamo valjda toliko obuće. Pomislio sam u jednom momentu da ukrasimo jelku, okitimo stan cipelama. U svim bojama je lepo izgleda. Nije mi Margo dozvolila. Došlo je vreme da unesemo prazničnu magiju u naš dom. Prošle godine smo isto ovako kasno okitili jelku i uneli ukrase. I svake godine kažemo da ćemo ranije, ali izgleda da to treba da uradimo u septembru, da ne bi ovako okasnili. Ali sve jedno, bolje ikad nego nikad. Hajde da sijamo. Eto, idemo da kitimo. Sve je tu sad spremno. Evo, i sada će krenuti proces. Ovo je inače moj omiljeni ukras sa jelku. To ću najverovatnije da kažem za još jedno 5, 6, 7, 19 ukrasa, ali ok. I ovo su jedni od mojih omiljenih ukrasa. Ovo četiri. I ovo su moji omiljeni ukrasi iz Brisela iz 2022. godine. Koje smo kupili. To su oni, znate, kao vintage. Ovo su početni momenti. Evo ga. Kao što vidite, mi smo počeli kićenje jelke. Naš dizajn je takav da mi nemamo ono da svake godine
menjamo jednu, dve boje, nego mi radimo sve boje. Stavljamo sve ukrase koje volimo i naravno ne odričemo se njih jer neki nam mnogo znače. Imamo priču pa ćemo vam neki reći priču. Malo smo napravili pauzu, pošto smo se umorili od kičenja. Moj omiljeni ukras uvek ima jedno centralno mesto. Evo ga. Ljubav. U stvari ne, ovde ću da ga stavim. Ne, ovde ću da ga stavim. Sad je to to. Čekaj, gde? Ako ti imam gore jedno dole, a? Da li ovde da bude, evo baš uz okret? Dobro je to. A ja bih ovi možda ovdje. Dobro. Top. Možda te izvratim samo. Možda samo malo napravili. Ovo ti ne smetati? Ne. Jelko. Možda ovdje. Možda jedno dole. Možda. Pa tu je lepo. Tako da viri. Ovo izlazi iza grana. Da li treba da ugasi? A? Šta? Da ugasi? Pa ajde. Kako lepo ovo srce. Pa unčina. Aha. Ju. Ja ne znam kako smo doneli iz Brisela, u stvari znam kako smo doneli. Evo ko je doneo, to je osoba koja je donela ta četiri ukrasa u koferu, nežno.
Ja to ne bih uspeo, znači ova četiri ukrasa. Oni imaju ova stara kačenja ovako na žičicu, ali mnogo su lepi, jel da? Vidite kako su fantastični. Ručno su slikani i ovo je staklo. Vam kažem, probaću da nađem, ja još uvek čuvam ukrase koje smo od kartona pravili, kao Deda Mraščića, ovako u špic, kao uvijen karton. Imam negde tu sliku. To ću probati da nađem, to su najlepši i najdraži ukrasi. Ako moja mama to nije bacila, čemu je sklona? Mi smo ove godine, znači Brisel 2023. isto kupili po jedan vintage ukras, znači ovo sam kupio ja, a ovo je kupila Margo i sada ćemo da ih stavimo na našu jelku. Možda ovako ovdje, kako lepo se vidi ovaj i ovaj. Prelepi. Inače, ove godine kažu da treba koja boja da se stave? Crvena, zlatna, zelena. Crvena, zlatna, zelena i narandžasta. Znači, ponovite. Crvena, zlatna, zelena i narandžasta. Zelena će se tek desiti. Zašto? Sada ću vam reći. Zelena. Ovo je inače real glass. Mi imamo dosta tih stvarno staklenih ukrasa. I evo, ovo neka lepa, lepa boja. Ne znam koliko se vidi. Kao zeleno i to. Eto, nešto smo hteli da promenimo vrh. I eto, vidite. Samo smo izleteli i vratili se. I vrh je tu. Sada ćemo staviti vrh. Ravno. Tarara, skoči. Ovo je čuveni detalj. Znači, ovo je jedna veverica koju smo dobili od prijatelja kao foru, ali mi je mnogo volimo i svake godine ova lutkica ide ovde u ovaj koren naše jelkice. Ona tu skoči, skoči tako tu, da, stoji tu, veverica. Ovo je naš kutak, novogodišnji. Ovo ovde, prvo da snimim, je umetničko delo moje bratanice. Ovo je naša prva zajednička nova godina i to je naš ukrasni detalj. Da li vi imate zvoneću kravatu? Će prestati. Mnogo godina imam i ona i dalje zvoni. I ovo je naša jelka. Sa događajima, sa... Bez sijalica, šarena, naša i nama vrlo lepa. Imamo malo naše dekoracije. Morali smo pauzu da napravimo. I samo da vam kažem. Ništa sad oko praznika, znači malo čovjek može da se pusti, nema tu tog kao zdravo. Mislim, evo, pijemo kakao i tako. Ali nismo se umorili od darivanja i odlučili smo da pošaljemo još jedan paket. Budite Deda Mraz, osjećat ćete se dobro. Vaš izabrani Deda Mraz. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Osjećaćete se dobro i ako poklonite nekome nešto, pa makar to bila lepa reč, osmeh, dobra misao, dobra želja, budite dobri prema sebi, prema svojim bližnjima, budite dobri prema ljudima i dozvolite sebi radost. Malo okitite kuću, neka vas to podsjeti da je život lep i hajde da uđemo svi sa nekim boljim rezolucijama u novu godinu. Živjeli!